Ja se najpre zahvaljujem ambasadoru Kube na poseti Pirotu i na tome što ćemo zajedno obići festival Sira, što je obišao Pirotsku gimnaziju. Da, Pirot želi da neguje i tu notu diplomatske aktivnosti. Mi znamo da je Kuba geografski daleko od Srbije, ali takođe znamo da srpski narod i kubanski narod imaju bliske veze u prošlosti i da svi imamo simpatije prema Kubi i kubanskom narodu. Kubu poznajemo iz domena sporta, medicine, kulture, pre svega i turizma, i to su upravo bile teme o kojima smo razgovarali sa ambasadorom. Ja se nadam da u narednom periodu pre svega nas očekuje jedno upoznavanje Kube i organizacija nekog događaja gde ćemo u Pirotu sve ove stvari promovisati, gde ćemo napraviti neki zajednički događaj, a iz toga će se možda izdvojiti i izroditi neka saradnja. Mi smo predstavili ambasadoru i naše kulturno nasleđe, imaće priliku da proba i naše specijalitete. Pričali smo o Staroj planini. Ambasador nas je obavestio o tome da veliki broj kubanskih lekara već dolazi u Srbiju, eto polja zašto da neko ne dođe i u Pirot, naravno i sportista, ima mogućnosti za saradnju, iako su geografski Srbije i Kuba daleko.